Moram da te pitam koji su pisci na tebe ostavili znatan uticaj i da kažemo kada se počinje u književnosti uvek se meri svoje delo spram nekog velikog pisca. Koji su to pisci bili u tvom slučaju? Znate kako, ja sam od uvek mnogo čitala i kada kažem šta čitam, ljudi nekako ostanu zaprepašćeni jer pišem dosta bržu, lakšu literaturu. Ja volim Bukovskog i često me porede sa Bukovskim. To je donekle već počelo da mi smeta, jer koje god novine da otvorim, šta god da pročitam o sebi, to je najmlađi član udruženja književnika i ženski Bukovski. To su dve stvari koje ćete bilo gde naći o meni. Bukovski je moj omiljeni pisac, ali pored Bukovskog, iako možda malo paradoksalno zvuči, ljudi koji čitaju će se sad možda i nasmijati, je Virginia Woolf. Prvenstveno njen roman Sopstvena soba, to je zbirka eseja. To je nekako na mene ostavilo najveći utisak. Ne u smislu da me inspirisalo da pišem, ali često sam poželjela da stanem i čitajući tu knjigu i vraćajući joj se sam odlučila da nestanem. Sada nikada se nisam poredila, ali sam doživjela to da me drugi porede. Tako da ja verujem da je onda Bukovski najviše uticaja ostavio.